šta ste po obrazovanju i kako je došlo do toga da snimate državni posao? Ja sam inače profesor istorije po obrazovanju, ali nisam se bavio time nikad. Radio sam 3 mjeseca na nekoj zameni, to mi je bilo najbliže, sam došao do škole kao. A državni posao, pa smo počeli, da, sad već ima 10 godina skoro, vrativši se iz jedne beogradske avanture na Radio Televiziju Vojvodine. Tu smo skontali, pa smo seli šta ćemo raditi, pa Režina koji je tada bio, Slobodana Režina koji je tada bio direktor, imao ideju za neku emisiju, u stvari kao malu igranu seriju, isto tako minijaturu, o nekom portiru i nekoj ribici, mi smo trebali da pišemo scenarij. I onda to nešto nam nije baš išlo, pa je Pilet u našem režiseru palo na pamet da bi mogli kao nešto, od 3 lika koji ne rade ništa. I onda smo mi krenuli to da razvijamo i eto, to je ukratko priča o tome. Zbog ogromnog uspeha serijala doživjeli ste veliku slavu. Da li vas je to promijenilo i kako sada izgleda vaš život? Pa lično mislim da nije. Nijednog nas nismo, to je dosta kasno došlo, na žalost ili na radost. Možda smo bili neki 20-godišnjaci, pa ovako već smo imali porodice. Tako da, ono, intimno, iznutra nas nisam nešto primetio da nas je promenilo. Mislim, možda i jeste, ali to je, nek drugi kažu da li je to tako. A to je jedino to što te ljudi sad prepoznaju, pa se slikaš, pa, ali okej, to nije. Ako nisu pijani, nije strašno. Kako izgledaju vaše pripreme za snimanje? Da li se i privatno družite? Pa mislim, to se izmešalo to privatno i poslovno, pošto smo svaki dan zajedno, tako da pišemo tekstove kod kuće, ali zajedno ih čitamo, imamo probe, tako da to su ujedno i pripreme za snimanje. Stvari teže je napisati nego snimiti, to je, i nije, što su mnogi neko vreme misli da mi sednemo pa lupetamo, nije tako, to je sve tačno napisano. Ja sad ima improvizacije, ali držimo se teksta uglavnom. Idoli ste mladima. Koja bi vaša poruka bila za sve njih? Kako da se izbore i ostvare svoje planove? Pa teško je u našoj zemlji imati neku pametnu poruku. I neki moji planovi što sam ja mislio nekad su otišli u nekom 10. pravcu. Ali mislim da je upornost i borba. Mislim, to gradi nekako i karakter, tako da biti uporan i boriti se za ono što misliš da je tvoj put, eto, to bi bila neka poruka. Šta biste poželjeli svima u 2021. godini? Pa da nestane ta korona, da se vratimo nekom normalnom životu, a to svi sad, ali ajde, ja ću, to je, mislim, ne možeš to zaobići. I, eto, zdravlje, ovo drugo će biti. Kakvi su dalji planovi sa serijalom? Pa imamo još jednu sezonu, sigurno, a onda ćemo vidjeti. Vraćamo se na ono, ništa, ovdje ne treba planirati ništa dugoročno. Hvala vam. Nema na čemu.